Sljedeći deo emisije posvetit ćemo jezicima, odnosno koliko su jezici važni, pogotovo za nas koji se odselimo iz matice i doselimo u neku stranu zemlju i koliko ti jezici su jako važni. Naravno, da bi pričala na ovu temu, moram da imam kompetentnu sagovornicu. Ja sam izabrala da to bude moja draga gošća Ivana Milovanović. Draga Ivana, dobrodošla. Završila si Filološki fakultet u Beogradu, engleski i češki, znači mogu ono how are you? Bolje te našla. Hvala. Na našem jeziku koliko je važno što možemo i u stranoj zemlji da razgovaramo. Tako je. A na našem jeziku o svemu tome ćemo sad govoriti u narednim minutima. Zapravo, završila si engleski, ali tu se nisi zaustavila i češki. Dolaskom u Beč morala si da naučiš nemački i to tako dobro da možeš i sada da ga predaješ. Ajde da čujemo koliko su jezici važni. Pa jeste, jezik je važan. Mislim, prvenstveno je maternji jezik izuzetno bitan, ali jezik sam po sebi obogaćuje i oplemenjuje čoveka i njegov duhovni razvoj i kulturološki razvoj. Tako da ako ste se već odlučili da napustite svoju domovinu, a priori normalno je da morate da savladate jezik i zemlju u kojoj ste odlučili da živite. Kod mene je zaista to išlo lako, ali doći do ovog posla gde sam sada, pa trebalo je nekih 5 godina, da. Znači, predaješ ove, da kažemo, integracione kurseve? Jeste. Ja radim na jednom obrazovnom institutu na koledžu za mlade gde sam integrativni trener i predavač nemačkog i engleskog jezika. Prioritet jeste i akcenat jeste na nemačkom jeziku i na tim integrativnim kursevima koji su jako bitni za mlade migrante, pogotovo ove sa Bliskog istoka gde jednostavno je sama kultura drugačija, pa i regulative ovde. Mi Evropljani nekako kad dođemo lakše, podrazumemo se da ćemo se lakše integrisati sve. Njima to zaista ide teško i eto, tu smo da i njima negde pomognemo i da zaista malo olakšamo život ovde. Te prve mesece i godine, pa onda je dalje na njima kako se snađu. Ima ovih koji zaista uživaju u učenju novih jezika, da kažem. Pa sad ću ja sam čula da ti želiš i grčki još da naučiš, pa ruski. Znači ti si baš... Baš mi je raspored, tako da ne znam kako ću uklopiti te grčke. Da, ali kažem, s jedne strane, neki ljudi jako lako i onako sa velikim elanom uče druge jezike, a ima ova druga strana, kako ću to je teško mi je, ne mogu, neću da je prozivam javno, ali moja komšinica mora da završi jedan kurs nemačkoj, nikako da se nakani, kaže ne mogu ja to već... Pošalje kod mene. Hoću, da, nego hoću da li imaš neki savjet zapravo kako se lako savladava jedan novi jezik? Pa ovako, reću ti. Prvo, u zavisnosti od toga kako osoba prima informacije i kako razmišlja, na taj način tako i uči. Te se tu negde izdvajaju neka 3 osnovna tipa učenja. To su vizuelni, audio i kinestetički, odnosno taktilni. Tako da od toga treba krenuti. I ukoliko sad pričamo o nekoj odrasloj osobi koja u nekim svojim zrelim godinama želi da uči nov jezik, želi da uči neki strani jezik ili je nužno, to su sad opet već razlike. Pitanje je šta vam je cilj i da li je to potreba, da li je primarno ili je samo iz hobija i iz proste želje da hoću da širim svoja znanja i negde svoje vidike, da bogatim sebe. Tako je. Ukoliko pričamo o nekome koji je ovde i kome je zaista neophodan nemački jezik, onda je negde moj savjet da zaista krene sa nekim kursom, da su to negde grupe od 5 do 10 ljudi i da od samog starta krene redovno da uči, ali da ne zanemaruje
i kod kuće učenje. Sad, tu mogu da dam par nekih savjeta kako bi to bilo da vi kod kuće učite sami. Mislim, vi možete, sad imate, toliko je rasprostranjeno online učenje ili na YouTube-u imate gomilu nekih dat filmova. Tako je. Slušate muziku na jeziku koji učite. Ili recimo, evo sad sedite tu i igrate se, eto, zabavljate se. Šta sve vidim ja ovde oko sebe? I onda te reči ponavljam na tom jeziku koji učim. Sad, ako pričamo o nemačkom, onda te reči ponavljam na nemačkom. A pored toga postoji nešto što se zove pasivno učenje, koje ja ne bih ni malo zanemarila. I ja ću sad dati onako neki simpatičan primjer. Pada mi na pamet jer sam imala problem dok sam se spremala za emisiju peglajući ovu košulju. Eto, recimo, peglate veš. Pustite radio. Neka taj radio ide na nemačkom jeziku. Ili pustite TV. Neka idu vesti, neka ide neka emisija na nemačkom jeziku. Vi niste ni svesni kako će nakon nekog vremena, kad krenete da se izražavate i da izgovarate neke izraze i neke rečenice, samo ćete da povežete, kako mozak funkcioniše, pa da, ovo sam čula na radiju. Jeste, to je to pasivno. To su neke cake koje čovjek može, ukoliko želi, da unapredi taj strani jezik koje može, eto, da primenjuje i kod kuće. Ali bez nekog kursa ili rada 1 na 1, samo sam, teško je. Teško, dobro. A sada dolazimo do jedne jako važne činjenice. Ja ću to ovako ispričati i javno. Radi se o maternjem jeziku. Jako isto također važna stvar u našim životima, upravo za nas koji živimo u dijaspori. Kada je moj sin bio mali, ja sam njega, raspitala sam se, stručnjaci kažu da je jako bitno da dete savlada prvo materni jezik. Koliko dobro bude savladao materni jezik, toliko će dobro govoriti ostale jezike. I ja sam tako napravila. Kada je moj sin krenuo vrtić, bilo je jako čudno, jer je dete rođeno u Beču, da reč nemačkog nije znao. Tako su nas posavetovali. Vi sa njim pričate materni kod kuće, a nemački će naučiti onako čisto pravo nemački onog trenutka kad krene u vrtić. Tako da je moj sin krenuo bez jedne reči nemačkog, ali zato sada govori 4 jezika. Tako je. Da. Pa evo, mislim, deca to mnogo lakše usvajaju. Deca lakše usvajaju nova znanja i nove reči. Ne kaže se džabe upija kao sunđer. Mislim, oponaša roditelje, pa onda i sve to što vidi oko sebe sluša. Tako da je to kod njih prirodan i vrlo lak proces. Nemaju blokade. Ne postoji taj strah od greške, dok kod odraslog je taj strah izražen i može da bude zaista veliki problem u usvajanju novog jezika. A što se maternjeg tiče, apsolutno se slažem i kogod da vas je posavetovao, uradio je pravu stvar. Pa to čak propagira i Austrija ovde. I oni insistiraju na tome da se prvo savlada i dobro govori maternji jezik, jer ukoliko nemaju osnov maternjeg jezika i ne znaju dobro maternji, nikad neće savladati dobro i nemački. Napomenem da si ti i, da kažemo, si učiteljica, nastavnik srpskog jezika pri prosvjeti i nedavno je bilo 10 godina srpskih škola u Austriji i kako je to počelo, da kažemo, od jedne ili dve školice. Evo, možeš da nam kažeš koliko sada trenutno ima škola i gde, u kojoj školici ti predaš. Da. Krenuli su sa jednim razredom u 3. Bečkom okrugu, onda se to širilo na 2., kasnije na 16. Ja sam, eto, imala sreće da dobijem taj razred u 16. Ja radim zapravo sa predškolskim uzrastom. Fenomenalno uče, slatki su. Ja ih tu negde pripremam, eto, kasnije za polazak u 1. razred, što se srpskog tiče, za učenje. Mi tu nešto učimo, malo i štampana slova i razne pojmove i razne radionice pravimo, razvijamo motoriku i grubu i finu, ali ih onda šaljem koleginicama kad već krenu u 1. razred i ovde. Tako da, još nešto možda što bi interesantno bilo napomenuti za roditelji koji ovo prate,
Ne treba se bojiti da vam je drugi neki jezik opasnost od maternjeg, kao i što se ne treba bojati, jer sam imala to prilike da čujem od roditelja, ne žele da dete uči srpski, da ne bi pomešalo sa nemačkim. Ne, to nemojte uopšte da gledate, to apsolutno nema nikakve veze. Da li je presudna zapravo odluka roditelja da dete podrže u učenju jezika ili nekom drugom, da kažem, u nekoj drugoj oblasti života ili šta je presudna? Pa ovako, podrška je neminovna. U bilo čemu, šta god da radite, bitno je da imate podršku od strane najmilijih. U ovom slučaju, ako govorimo o deci, normalno očekuje se da je to podrška roditelja. Da roditelj uz veliku ljubav treba da osluškuje svoje dete, da prati ono što je njemu bitno. Da li su to jezici ili je to sport ili je to muzika, bitno je da roditelj osluškuje potrebe svog deteta, da prepozna njegove talente i da ih podrži. Ako mu da zdrave temelje i strukturu, onda je tu, mislim, uspeh zagarantovan. I sad kad si me to pitala, ako mi ne zameraš, ja bih da, pohvalim i da kažem da ovde jedini koje sam ja videla da tako sa puno ljubavi i podrške podržavaju svoje dete ste ti i Ljubiša. Aha, mislite na mog Marka, pa da. Ja sam prešla i na ti odmah, ali zaista to je nešto fascinantno. Eto, dovešćemo i Marka u jednu od emisija, pričaju svi o Marku, spominju ga enoga i tamo. I zaista smatram da roditelji trebaju, nije to lako, nikako, ali to nekako najlepše i najvažnije, ako mogu da kažem, ulaganje vremena i svega što je potrebno, što jedan roditelj sve može da uloži, da se zaista posveti svom detetu i da ga osluškuje, šta voli. Bilo je to i promena. Znate kako deca menjaju, znate i sami. Sad ima interesovanja, su drugačija, ali treba ih podržati u svemu. Treba. Ja to mogu da kažem iz perspektive pedagoga, predavača, ne roditelja, ali apsolutno je tako. Bez toga ne treba gušiti decu. Hoćemo svi, evo roditelji svi gledaju i naravno podržavaju i drugi i sad će još malo više kada ovako čuju kako mi pričamo, jer naša dečica su jako važna, na njima svet ostaje. Jeste, oni su naša budućnost. Da li, Ivana, imaš predlog šta bi mi mogli, na primjer u jednoj od narednih emisija, da prikažemo šta bi bilo, misliš, važno po tebi, a eto tvoje mišljenje, da nešto... Pa možda bi bilo interesantno, evo mi smo sada dve žene pa ovde nešto komuniciramo i tako, možda bi bilo lepo prikazati ženama koliko, mislim, eto, govoriti o možda nekoj higijeni duha savremene žene. Mislim, mnogo je toga na ženi danas. Jeste. Previše joj je zadataka stavljeno i nekad i ona ne zna i ne može da razluči šta je to možda prioritet i šta je bitno. Šta je bitno, da. Tako da možda, eto to, srećna žena, srećna mama, mislim, srećna mama, srećna žena, srećna mama, srećno dete, pa da to nekako stalno nešto provlačimo, da podržimo žene. Jeste. Nisam od onih žene Vuk, apsolutno se ne poistovećujem sa tim. Naprotiv, žena treba ženi da bude podrška i oslonac. Ja vam želim puno uspeha u radu i radite zaista jedan lep, plemenit posao, važan za sve ove buduće naraštaje ovde u Austriji. Hvala što ste bili. Hvala također na pozivu.